Različita naučna istraživanja pokazala su da je uticaj porodice u odrastanju dece presudan u formiranju njihovih osobina, karaktera, moralnih uverenja i drugih načela prema kojima će živeti. Činjenica je da je iz mnogobrojnih razloga idilična slika porodice retka i da veliki broj dece nema mogućnost da odrasta u svoje biološke roditelje. U takvim slučajevima usvajanje ili hraniteljstvo se kao jedno od rešenja pokazalo kao ispravni postupak. Hraniteljstvo je privremeni oblik zaštite dece bez roditeljskog staranja i u hraniteljskim porodicama deca borave iz različitih razloga, pre svega duži ili kraći vremenski period do razrešenja krizne situacije ili rehabilitacije biološke porodice ili do osamostaljivanja, najduže do 26. godine. U hraniteljskim porodicama deca, u slučaju hraniteljske porodice sklapa se ugovor o porodičnom smeštaju i hranitelji za to dobijaju, za svoj rad dobijaju nadoknadu i dobijaju sredstva za izdržavanje i drugih materijalnih sredstava koja su predviđena zakonom, sada ne pričamo detaljnije. A što se tiče usvojenja, usvojenje je trajni oblik zaštite i usvojenjem stvara se jedan odnos trajni između deteta i ovih usvojitelja. Pre svega usvojenjem se na neki način u slučaju usvojenja donosi se rešenje o usvojenju koje se dostavlja matičnoj službi gde se upisuju podaci deteta. U matičnu knjigu rođenih se upisuju usvojitelji kao roditelji deteta i stvara se jedan raskidiv odnos koji je trajan, koji je jednak biološkim roditeljima i dete. Usvojiti znači prihvatiti dete kao svoje, sopstveno dete, kao da ste ga rodili, čuvati o njemu, brinuti na najbolji mogući način, zadovoljavati sve njegove potrebe, brinuti o školovanju, o obrazovanju, znači tu ne postoji više razlike između bioloških roditelja i deteta i usvojitelja i usvojenog deteta. Znači, usvojenjem dete dobija i srodnike, dobija i baku i deku i to je jedan trajan odnos za ceo život. Svi koji žele da se bave hraniteljstvom moraju da prođu obuku koju sprovodi Centar za socijalni rad. Da bi jedna porodica mogla da se bavi hraniteljstvom, da bi dobila opštu podobnost za bavljanje hraniteljstvom, mora da prođe određenu proceduru koja je propisana u skladu sa zakonom. Pre svega, postupak zasnivanja hraniteljstva počinje dostavljanjem dokumentacije Centru za socijalni rad, zatim ide terenska poseta, kućna poseta od strane porodica zainteresovanih kandidata, gde se procenjuje socioekonomski status porodica, sledi intervju u Centru za socijalni rad od strane stručnih radnika, psihologa, socijalnog radnika i pedagoga, gde svako sa svog aspekta procenjuje kandidate, nakon toga se kandidati upućuju na edukaciju, kako ste vi rekli, ili program pripreme obuke budućih hranitelja za hraniteljstvo, sigurnim korakom do hraniteljstva. Ovaj program ima za cilj podizanje nivoa znanja i jačanje kompetencije potencijalnih hranitelja da se unapredi kvalitet zaštite dece na porodičnom smeštaju. Ova obuka traje 11 radionica ili 33 sata ili svaka radionica se odvija jednom nedeljno u trajanju od 3 časova. Kroz ovaj program kandidati imaju mogućnost da procenjuju sebe i svoju porodicu, da li mogu da odgovore ovako teškoj i složenom zadatku kao što je to hraniteljstvo. Nakon završene edukacije piše se sintetizovani izveštaj i dobija se opšta podobnost o bavljanju hraniteljstvom i izdaje se potvrda koja traje 2 godine. Nakon 2 godine ponovo se procenjuju kandidati na osnovu praćenja hraniteljske porodice i svrhe odvijanja hraniteljstva, da li će se produžiti potvrda.
Leskovcu postoji 99 hraniteljskih porodica, od kojih su 14 romske nacionalnosti. Među njima je i porodica Gordane Osmanović. Ona je sa svojim suprugom Dejanom odlučila da se bavi hraniteljstvom u periodu kada su njihova biološka deca počela da studiraju u drugom gradu, a kuća, kako kaže, ostala prazna. To je bilo spontano, znači, kad smo došli kući, ovde dolaziš sa pijace, nemaš s kim, kako, svekr, svekrvu sobu, za ovu drugu sobu, i onda, ajde, šta ćemo, kako ćemo, onda smo došli do toga da idemo, da završimo to. Čuli smo od prijatelji i završili smo, to je bilo, mislim, tri meseca školovanja, tri puta, mislim, nedeljno. I kad smo to završili sve, dobili smo tu taj sertifikat, diplomu, i nismo dugo čekali, stvarno, bilo iznenada, baš smo ono bili... Biš ono pijen? Baš ono iznenađeni, kako, šta, kako da se ponašaš, jako smo to učili tri meseca i ono... Ali kad smo ih videli, stvarno je bilo, on je bio 9 godina. Sestra bila 12 godina njegova, ali nismo mogli s njom. Onda je ona išla dalje, a njega, hvala Bogu, evo ga, 20 godina još malo. Deca su nam bila, kažem, u školu. Da. I oni su nas, donekle su nas, ostali smo tu sami, deca na fakultet, nema ko. I onda smo tu sedeli jedan put, hoćemo da probamo, hoćemo. Bili smo na edukaciju. To što su nam tamo pričali, to je sve bila istina. Tako će i bilo. Tako da smo ostali pri tome da uzimamo decu da čuvamo kao hranitelja. Prošli su obuku koja je trajala 3 meseca i ubrzo nakon toga u njihov dom su stigli sada već 18-godišnja Malina i 20-godišnji Slobodan. 3 meseca je bila edukacija. To je 3 meseca nešto novog, nešto sasvim drugačije uopšte što se tiče same dece. Čuvanje biološke dece sasvim drugačije od čuvanja hraniteljstva. Tamo smo videli i neke snimke i od svega pomalo. Kakva deca ima, ako dođemo do takve dece, kako treba se ponašamo, šta treba da radimo, kome treba se obratimo ako imamo problema. I tako da je bilo jako teško, ali na kraju se to isplatilo s ovakvom decom koju smo mi dobili. A gde se organizuje ta edukacija? To su centra za socijalne? U centra za socijalne, tamo ima jedna prostorija gde se sakupljaju hranitelji. Po završetku te edukacije dobiješ diplomu da se baviš sa time. Posle toga ideš, mora da ideš na, ne znam na koliko beše, ovaj vreme, na sistematski pregled, na lekarsko uverenje, sve to ideš redom. Pa ja sam imao 9 godina kad sam došao kod njih. Pa ono, meni je bilo sve jedno, samo da oni budu okej prema meni, ja ću prema njima. Ispostavilo se nešto malo više od toga, tako da za sad je sve super. Pa sad imam 18 godina, kad sam došao ovdje imao sam 10, to bi se napunio 11. Pa vidjela sam on kako se ponaša i sve to i onda vremena sam okej bila. Kako se oni ponašaju prema meni, tako sam i ja prema njima. Gordana navodi da u početku nije bilo lako, da je sa decom najpre trebalo uspostaviti prijateljski odnos, a zatim i roditeljski. Isto kao kad čuvaš svoje dete, znači. Samo što malo moraš više pažnje njemu daš i... Pa čak do nekli više njima nego svoje. Više njima nego svom detetu. Ali dobro, moja deca su bila velika, pa
početku je bilo malo drugačije i mogli smo više njemu da obratimo pažnju i da nema te ljubomore, i mada ljubomore uvek ima između rođenu decu, biološku. Pa sve zavisi od koje sredine potiče dete i u kakvu porodicu dolazi. Prvo što treba, to je porodica da se postavi otvoreno od prvog dana, da bi dete osetilo neku sigurnost ili nešto slično tome, da može da se opusti. Svako dete koje dolazi u novu sredinu, u novu porodicu, svakom dete je čudno u početku, dok se ne prinavikne. Tako da, porodica treba da bude samo otvorena prema detetu i tako. Njihova biološka deca, sin Dušan i ćerka Jovana, odmah su uspostavili dobar odnos sa Malinom i Slobodanom. Pošto sam ja bio, mislim da kažemo, relativno mlađi i pošto, naravno, pored svoje rođene sestre koja je otišla, da kažemo, od nas, otišla je da studira u Beogradu, ja sam bio više na fazonu ono, ok, sad ću da imam društvo. Čak i kad su došli, bili iz socijalnog centra, jednom su me isto pitali to pitanje, ja sam isto tako rekao, ono, imam društvo, najzad. Naravno, posle toga sam i ja otišao na faks, pa smo tu malo, onako, da kažemo, tuđili, ali u suštini društvo mi je bilo najbitnije. Od početka sam se osjećao kao da sam njihovo dete. Dušan i Jovana nisu pravile nikakve razlike, tako da stvarno nisam imao osjećaj kao da sam iz druge porodice. Nema reči koju ja mogu da opišem što se tiče toga kako su oni prihvatili moja deca njih i oni moju decu. Odnos sa starijim bratom Dušanom naročito je bio značajan za Malinu, koja je po dolasku u dom Osmanovića pokazala buntovni stav. Malina nikad nije imala prema meni buntovni odnos. Nikad, znači nismo pričali toliko puno i nismo pričali toliko često i nismo bili otvoreni jedni prema drugom, mislim ona prema meni, ali nikad nije bila ona onako buntovnički nastrojena prema meni. Majka je u porodičnoj zajednici uglavnom neko ko ima posebnu vezu sa detetom i igra značajnu ulogu u njihovom odrastanju, tvrde psiholozi. Zbog toga ni ne čudi što je Gordana uspela da velikim zalaganjem prevaziće prepreke i formira skladnu zajednicu u kojoj svi članovi imaju jednaka prava. Pored ogromne uloge koju ima u svom domu, Gordana zajedno sa svojim mužem na lokalnoj pijaci godinama unazad prodaje tekstilnu robu i na ovaj način izdržava i školuje svoju decu. U početku, kad su doveli Slobodana, mali, stari ljudi, onda ne možeš, morao je suprug da dolazi sam na pijac, a ja sam morala s njim da se malo ono, dok je krenulo sve to, dok poraslo malo. Mada kažem, imala sam dosta pomoći od pokojne svekrve, tu je Zaova, deda isto i on je, svi smo bili oko njih. Svi smo bili oko njih, znači stvarno, posle dve godine je došla i Malina i radost u kuću, što je najbitnije. Iako u detinjstvu nije imala puno, Gordana navodi da je bila srećna. Po završetku osnovne škole nije nastavila dalje obrazovanje, ali je nastojala da ovu grešku ispravi kada su u pitanju njena deca. O značaju obrazovanja kao i o preprekama na koje je nailazila jer nije imala adekvatno, sada govori i deci koje su joj poverene na čuvanje. Pa ja sam u selo rasla, Turekovac, odatle sam kao dete i tamo sam živjela 18 godine. 18 sam se udala, ali detinjstvo mi je bilo prelepo. Mi smo četvoro dece. Imam dve sestre i brata. Otac mi je radio, pokojni već, radio je u Letex. Imali smo prelepo detinjstvo. Imali smo sve što smo hteli. On je bio malo više bolešljiv, ali ipak smo sve dobili. Zato je mama sve nadoknadila, što on nije mogao. Ali školovala sam se do 8. razreda, pošto tad u selo nije imao autobus i to sve vožnje, te sestra starija je bila
dugo, završila je srednju školu, ali to je sve bilo ono kao moraš da ideš tamo na onaj lebanski put, što mi kažemo, pa da se da je deda čeka, da je odvede, da je vrati, i onda zato nismo išli dalje. A detinjstvo je prelepo. Da li se vi zato sad trudite da svoje deci i deci iz hraniteljske koje ste uzeli da čuvate, pružite lepo detinjstvo i školovanje koje je najbitnije? Da, da. Jer sam imala prelepo detinjstvo i to sam prenala na svoju decu. Ja sam rekla sad i Malini i Slobodanu, škola je najbitnije. Škola je na prvom mjestu. Bar ja sam mislila i to. Mada evo, dete su završila pa idu van zemlje. Takva je situacija kakva je i nisu mogli da nađu opet posao. Znači, Jovana mi je završila fizioterapeut visoku, Dušan master, klarinet, muzičku akademiju i sa tom velikom školom oni idu dalje. Stvarno sam gledao da budem uspešan na tom polju škole i pokušao sam na svaki mogući način da i njima isto tako dam, da kažemo, primer kako trebaju oni da se ponašaju. Ja to njima i dan danas govorim, posebno Malini. Pošto Cobi malo bolje prihvata te stvari koje mi kažemo, pošto on je malo otvoreniji onako tip čoveka, dok je Malina malo onako zatvorenija, ali sa mnom ima najbolji odnos. Znači, stvarno meni priča sve. I onda pokušavam da skrenem pažnju kako šta treba da radi u životu, na šta treba da obrati najviše pažnju i naravno na prvom mjestu treba da bude uvek škola. Pa ja sam od uvek volio saobraćaj i upisao sam saobraćajnu školu, tako da htio bih da idem na fakultet, sada kad završim srednju, tako da vidit ćemo šta ćemo za dalje. Verovatno će da ću idem na fakultet. Da Gordana sa svojim suprugom odlično obavlja posao hranitelja, govore procene Centra za socijalni rad na osnovu stalnih poseta. Naša je obaveza da redovno pratimo porodicu i terenske posete i kućne. Mi sarađujemo u kontinuitetu sa hraniteljskim porodicama i hranitelji dolaze u Centru za socijalni rad, a saradnja je stalno neminovna, i tako da smo mi, svako od nas, svoj to je slučaj, ima svoje porodice koje prati i decu koja su smeštene u hraniteljskim porodicama. Podnosi se izveštaj lekarski o zdravstvenom stanju, znači o školskom uspehu, u svakom pogledu mi smo upoznati sa svim dešavanjima u porodici u kojoj deca borave. Porodica Osmanović je na evidenciji Centra za socijalni rad dugi niz godina, dobila je opšte podobno zabavljanje hraniteljstvom 2010. godine. Ima pozitivno iskustvo u bavljenju hraniteljstvom, sa puno ljubavi brine o deci, empatični su, topli, imamo izgrađen saradnički odnos, uvek kad imaju neku dilemu, pomoć traže od stručnjaka organa starateljstva, na taj način delimo, imamo podeljenu odgovornost. Visoko su motivisani da se bave hraniteljstvom, imali su više broj dece u okviru svoje porodice, aktuelno imaju dva deteta na smeštaju. Gordana navodi da je hraniteljstvo pre svega humano delo. Iako, kako kaže, zahteva dosta strpljenja i truda, ona preporučuje svima koji su u mogućnosti da se oprobaju u njemu. Da, uvek da probaju i da završe to što treba i da uzmu decu, da spasu decu sa ulice. To je najbitnije. Mi nikad nećemo da prestanemo da budemo hranitelji, uopšte, jer oni su dosta veliki za nekoliko godine, sad zavisi od njih kako se da školuje i koliko će da nastavi sa školovanje, ali ćemo sigurno uzeti još decu. To bude, to sigurno.